Počnemo ovaj video ovako. Ja mrzim puno stvari. Mislim, previše. Ali ja ću odvojiti 4 stvari koje me nerviraju. Grrr. I da, reći ću zašto ih mrzim. 4 stvari jesu sport. A fudbal, a košarka, a odbojka, a ne odbojka volim. Zato je ovo 4 stvari. Dobro, verovatno ne znate, ali ja se previše trudim da ne govorim prljave reči. Eto, to je bila zabavna činjenica o meni. Inače, naravno da se svi frustrирaju kad izgube. Što znači da govore prljave reči. Ali ceo tim od 20 ljudi, ili koliko već, prljava reč na J. Treća stvar je moj predivni glas. Vidite, ja imam najčudniji glas u udaljenju. Ima i minion, to je lažno, ima piskav glas, ali moj je čudan. Druga stvar je džem. On je tako... Prva stvar je... Prva jeste moj soba. Mislim, pogledajte ovo. Vidite koliki su prostori. A da ne spomenem da se sve čuje kroz njih. I da posledite